će govoriti na temu položaja omladine Dragana Iličić, na temu kakvu će Srbiju graditi mladi pokreta snaga Srbije Bogoljub Karić. Dragano, dobroveče. Pre svega želim da kažem da mi je velika čast i zadovoljstvo što stojim pred vama, mladosti i snagom ove zemlje, u Kragujevcu, srcu Šumadije. Zemlja u kojoj živimo zove se Srbija. Ona je naša majka. U njoj smo rođeni, bili deca, stasavali i postali ljudi. Kao i svaka majka, ona treba da brine o svojoj deci, da voli svoju decu, da joj obezbedi miran, siguran dom i izvesnu budućnost. Ona to, nažalost, ne čini. Zašto? Zato što ljudi koji rukovode ovom zemljom to ne rade onako kako treba. Oni ne brinu o svojim građanima. Posebno ne brinu o nama mladima. Jedino o čemu brinu jeste ostvarenje njihovih ličnih interesa. Ne čuju nas i ne vide nas. Naša otadžbina nije odraz naših ideala, ciljeva i snova. Ona je postala taoc jedne formalne demokratije. Osramoćena, ekonomski uništena, naša Srbija vapi za promenama. Danas je normalno vredno učiti, ulagati u sebe, u svoje obrazovanje, ali nije normalno posle toga i zaposliti se. Kažu, ekonomska je kriza, višak zaposlene radne snage, nema novootvorenih radnih mesta. Izgovora je jako mnogo, ali još više mladih koji besciljno lutaju tražeći posao. Obećavali su mnogo, a ispunili su ništa. I što nama ostaje? Da u potrazi za pukom egzistencijom, poslom, normalnim uslovima života napustimo svoju zemlju. Da li su nas majke rađale da budemo gastarbajteri iz nevolje ili politički emigranti iz straha? Mi smo deca Srbije i ovde je naša kuća. Ovde su naša prava, naši preci. Ovde ćemo svojim potomcima stvoriti sigurnu budućnost i sreću, a našim roditeljima mirnu starost. Našu budućnost ne damo. Ne damo da nas do nje vode demagozi i neostvareni ljudi. Dosta nam je. Hoćemo promene. Zato ćemo svi zajedno preduzeti sve što je potrebno da Srbija postane zemlja naših snova. Neka znaju da Armija mladosti pokreta snaga Srbije Bogoljub Karić nezaustavljivo kreće da gradi Srbiju i neka nam se sklone sa puta. Gradit ćemo bogatu Srbiju u kojoj će svi imati svoje mesto. Vratit ćemo Srbiji dostojanstvo i sve mlade ljude koji su otišli u potrazi za hlebom. Vratit ćemo i našeg lidera Bogoljuba Karića, domaćina, poslovnog, radnog i sposobnog čoveka. Snagu Srbije niko ne sme da potcenjuje, jer mladi mogu sve. Mladi mogu i da ruše i da grade. Mi krčimo put ka budućnosti jer nećemo više ovako da živimo. Hoćemo da pokažemo kako se radi i gradi zemlja koju volimo i u kojoj hoćemo da ostanemo. Izabrali smo pravi put, put promena, put snage, put Bogoljuba koji je svima nama mladima uzor. Omladino moja, čeka nas naporan rad, rad na nama samima i rad na jačanju naše organizacije. To je put koji ćemo ići i to je put koji vodi do promjena. Verujte u snagu svih nas koji smo danas ovde, promjene za našu mladost, promjene za Srbiju. Hvala. Ovo je zaista da služi jedan veliki aplauz. Hvala Dragana na divnu. Prelazimo na izbor predsednika i potpredsednika. Ko je za to da se za predsednicu omladine izabere Dragana Iličić? Ko je za? Da vidim. Ima li neko protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem jednoglasno i većinom glasova izabrana za predsednicu Dragana Iličić. Ja vas molim jedan veliki aplauz. Hvala vam. Molim delegate da se izjasne o predlozima da se za potpredsednike izaberu. Teodora Petrić, pod 2 Nemanja Nenadović, pod 3 Miloš Milivojević, pod 4 Milena Radovanović i pod 5 Dušica Jakovljević. Ko je za? Ima li neko protiv? Uzdržanih?
Nema. Konstatujem da smo izabrali potpredsednike. Aplauz. E, sada bih zamolila novoizabranu predsednicu i potpredsednike da dođu, a predsednici dajem reč. Ja vam se zahvaljujem na izboru, uz čvrsto obećanje da ću uložiti sve svoje napore, da podignem organizaciju Mladih pokreta snaga Srbije Bogoljub Karić i onda svi zajedno krenemo u poboljšanje položaja mladih Srbije. Hvala vam još jednom. Pošto smo dnevni red završili, zahvaljujem se delegatima i gostima na učešću u radu, u ovim završavam rad Skupštine.